juče? Nemam baš. Što? Pa daj da ti dam ja jedno. Pa nemoj to malo, isto las lisice će ga odnijeti. Neće, drži ga u kući. Nema u kući lisica. Pa nemam nija džeda, negdje ne držim kjera, jebem ti da. Što program? Pa za tobom u 9, čoveče, da ne spavaš sam. Šta da radim? Pa sa tobom u krevet da staviš sad, da ne spavaš sam, da ti pravi društvo. Pa gdje ću kjeram, krevet jemu te da. Pa kako ja spavam sa 4? Pa ujat će me, upisat će me, šta ću sa njim? Neće, bre, pa nauči se to, neće, vidiš, ne ujeda, vidi kako mirno, lepo, ko igračkica. Gdje su još ostalo na dva? Evo ih, tu su, Misi, Ariel, dođi, dođi, Misko, sad ću da ti ih pokažem. Gdje da je ovdje imao tu sport? Sad, pavo, evo je, Ariel, dođi, počko. U, kako je kolasica jebo. Vide je. U, jebem ti. Davam te ti jebi. Kaže, ima li maline? Nema maline. Nemam ja maline. Pa kako ironiš, kako ironiš? Pa jedu po šaku dnevno, oni malo jedu. Pa kosti ima ne kupuješ, jel? Granule, granule. Šta je to jebem ti dao? To imaš u pet šopu. Gdje? U pet šopu. Šta ti je pet šop? Pet šop ti je prodavnica za životinje. Kod nas ima veterinarska stanica sam. E, pa to ti je to, to ti je slično. Ja? Pa daš mu u kosti, pa sulja ovako i to. Ne smeju to. Pa da. Što? Pa mali, suće se zadave sa kostima, čoveč. Pa ne globali se snalazi. Pa nisu to oni veliki, nisu šarplaninci. Ovi mali, oni su ko igračke. Pa bolje ti je rane dva jajeta tude. Pa živim u stanu, Savo, kako ću u stanu jagnjića? Pa kako kjera držiš u stanu jagnjića? Dobro, kjer je mali. Jagnje poraste, znaš koliko te. Zaklasimo ga kad poraste. Nemoj da ga koljemo, Savo, ja ne volim da koljem životinje. Pa jagnje. Pa dobro, ali jagnje životinje, sve su životinje. Koliko ima godina ti kjera u tebi? Jedna ima 7, jedna ima 2, jedna ima 4 mjeseca i jedna ima 3 mjeseca. Oj, evo te, dan te te. Eto, Salo, video si, naučio si nešto novo. Pa čudo nisi jedno država, što će tebe? Pa ne znam, tako krenula ja jedno, pa rekao ajde i drugo, pa treće, četvrto i to se tako krenulo, od jednog je krenulo sve. O jebem ti jutro, teti. Tako ti je to, Savo. Znaš šta ću ja tebe roditi sebi jedno dvojtroj djece, ba bolje ti je to. Misliš, pa mlada sam još, 23 godine, gdje ću sad djecu? Tamam ba, dok imaš imala 40 djeca velika. Pa Savo, što ti, ajde ti, kad ćeš ti dete neko da napraviš? Imam ja sina 10 godina, ba. Ozbiljno? Ja. E, pa svaka čast, nisam znala, svaka čast. Imam Boga. Pa ti si sina dobio u mojim godinama. Sad, koliko si dobio sina? Pa ja. 22. Ovaj. Pa eto, ja 23 imam. Pa da, u mojim godinama si dobio sina.
Koliko momak ima godina? 25. Taman ba. Taman. Eto, moramo razmisliti o tome. Kad već gajimo kućiće, ja gajimo i decu. Na bolje je ti nekaj kerutine gajem. A? Pa dobro, pa jeste, u pravu si, možda si u pravu. Vrijeme je. Pa vrijeme, bolje je ba dok si mlađa. Pa, ima istine. Posto niko uhvatite. Hvala ti samo, hvala ti puno. Ništa, pozdravi Vonka, pozdravite Kriće i pa vidimo se. Hvala, pozdrav, vidimo se.